Pozdrav, evo nas u drugoj epizodi. Prva epizoda je onako naglo prekinuta zato što nisam znao da se Bandicam, znači nakon odmah 10 minuta on sam gasi. Pa tako, znači epizoda će biti 10 minuta, neće biti ni više možda ni manje, ponekad i tako. Da, ponekad i manje. Zavisi kako imamo vremena. Nema nigdje nikakvih životinja, nikakvih. Evo mi kopamo svi. Pošto tu je baš velika pećina ima svačega za iskopati. Jeste došli u onu pećinu, jeste? Ja sam se teleportirao do Hane. Morat ćemo sebi napraviti onaj enchant table kad imanemo dijamante i još neke. Evo ovdje. Imate li friends pećnicu? Da, ima u kući. Gdje može neko otići do kuće da stavi pjesak onaj da... Su me stavili. Stalo sam ga ja da speče. Za staklo, okej. Ja idem u kuću pošto ja imam irona da ispečem. Treba će nam dosta dosta onoga pjeska. Evo, ima 10 stakla. Evo, ja sam stavio još 20 pjeska. Nemoj stavljati u staklene ploče, pošto sam mislio da napravimo staklenik, znaš ono. A, okej. Ja sam evo stavio još 20 senda da se peče. Pa, u staklenik ćemo staviti onu hranu, mislim, formu. Mohamed, gdje prihvati? Ja mislim 64 ugla. Daj mi sav kol što imaš. Ja evo imam kola. Daj mi. Ne kol, iron sam mislio. Ne mogu. Evo ti iron. Evo ima ovdje. Ima 16 grudvi, 3 jaja. Mande, ja sam ga pokupila. Sjemenka, 33 ugljena, kamen, samo malo polju za tebe. Dobro, pokupio sam. Evo ovdje ovi stvari što sam pokupio sam. Ja ću raditi sa gradnjom, mislim ono u crafting table, ja ću napraviti stuff od irona i to. Jel to okej? Okej. Gdje je izlaz? Ko će biti za građenje zadužen? Biću ja. Ja. Mogu ja biti za građenje, ja dobro gradim. Okej, vas dva se dogovorite. A ko će da nam traži hranu? Nek ide Han. Neko ja ću kopati. Ne, Hana će kopati. Pa dobro onda. Onda ja ću ići za hranu, a Sumeja neka gradi. Neka gradi. Ne, Sumeja, nećemo stavljati tu staklu. Skupljamo staklu za staklenik. A, što mi to naredi? Evo, kome treba iron pickaxe? Meni ne treba. Naravno. Daj vamo meni. Šta ti ne kopaš? Ode ja sad, moram nakopati ovoga. Meni treba. Čekaj, Hano. No Sumeja, iza tebe, brzo, desće. Mohamede, gdje si to pa? Sačekaj da ti napravim. To je nešto pikeks. Neću se, ja te pojavim, dođi ti kući. Opet. Full home imaš, pa se crta full odmakni. Ja sam uzela loptu. A se tebi ću napraviti mač. Imam ja mač. Iron, hoćeš li iron? Ja ću ovdje ostati mač. Može, gdje Evo ti, Hano, imaš u čestu, ovome malom pickaxe. Ostavi meni u tome često Thanks. Samo ovdje nema, ovdje samo kokoš imaju, nema ništa više. Ali nema veze. Bolje i to nek ništa. Evo, našao sam Ajde sad da i tebi stavim u čest. Gdje je, stavi. Znači, u koji ćeš čest, manji ili veći? U manji stavi. Okej, da znaš naći. Nemojte dirati add so much, pošto on je od irona mač. Ja sam osam isto mač. Okej. Evo uglja. Mohamede, imam jedno pitanje. Da. Šta ćemo ovdje gore staviti? Gdje? Tu ćemo već nešto, tu će sigurno biti čestovi i sve. Mohamede, stavi hrane, ja sam donio hrane od kokošu, stavi, mislim, piletnije sam donio, stavi da se peče, ja sam gladan, pa ću ja sad doći kući. Evo, samo da napravim
novi Furence. Našao sam i gline. Pa možda. Našla sam i ja. Ali ja sam našao očišćenu glinu. Pa uzmi sve jedno. Uzeo sam. Au. Imat ćemo bakli. Adise, ti su moja zajedno gradite stakleni, pošto je to malo teže graditi. Dobro. Ima li ko drveta? Imam ja, koliko ti treba? Daj vam Koliko sve ti što treba? imaš. Sve što Ma imaš. da, malo Morgan treba i meni. I ja našao sam svinju. Da, stav. Dvije svinje. Ubij. Ubio. Mm. Ja šta ne gubiti. Gdje pošaljite meni sve pare, pošto ću nam ja u shop kupiti neke stvari. A kako pošalju? Ako se crta P, A, Y i koliko imaš para. P, A, Y, moje ime i koliko imaš para, a pare provjeravaš ko se crta money. Onaj. P, Muhammed, 82. 1280. Ja imam 2000. Pošalji mi, Čekaj. pošto sad ću Ko se crta? P, A, Y. Adise, tebi sam napravio nešto od armora, pošto... Ok. Evo, našao sam i kravu, dvije krave. Ja mislim da sam ti poslao. Bit ću ti u Dobar ovome ulov. malom čestu, čuješ? da Napravio vidim. sam ti kapu i chestplate. Još 4 minuta ima snimanje. Ok, znači da... A što neće da pošalje? Šta si rekao? Ja sam napisao, a neće da pošalje. Neće, nisi dobro napisao. Čekaj, gdje si jednom? Gdje napisao zapravo tamo? Čekaj. Koliko imaš? 2000. Muhammede, ja sam ti poslao 1000. A ja? Ok. Eto, napisao sam ti u običnom malom delu Minecraft. Ja ne znam ima li ovdje komanda, ono, back, da se vratiš nazad. Ima, ja mislim da ima. Opa. Ko će da... Ko ono gradi? Evo, Sumeja, poslao sam. Sumeja ti Da. gradiš. Da. Znači, sad imaš da gradiš uzmi puno drva i pravi čestove i gore i redaj. Muhammede, ima li hrane kući? Da, ima. Gdje je ovaj? I gdje sam malo da sam Sumeja i Muhammede, redaj ih. Muhammede, gdje se TPA do mene? Gdje Ne, nema... sad čekaj. Pa gdje nek Kiko dođe da sam... Šta da? Evo kokoš. Dođi kući i uzmi hranu. Sumeja, Lavo. odi gore i napravi chest room, znači Ano, stavljaj chestove Ok. i ispred chestova stavi šta je šta, znači drvo, kamen i to. Ano, prihvati. Čekaj. Jesi. Ok. Evo ovo dole vam može biti za tečicu. Gdje je kuća, Ano? A? Gdje je kuća? To je ovdje kopam. I kuć. A gdje je kuća? Napiši for home. Aha. Sumeja, evo ti jedan chest već. Ja idem warp shop. Šta vam treba? Ko ima drveta nek mi da mogu graditi ovaj. Chest room. Da. Ja sam naskopio 42 uglja. Ko ima drveta? Joj, neko je napravio prevelik lag na shop. Nešto je postavio po putu. Sad će ova epizoda prekinuti. Ovaj, A, to je možemo bilo- se pozdraviti. To je bilo to u drugoj epizodi. To bi previšila liga. Vidimo se sljedeće. Vidimo se u sljedećoj, odnosno čujemo. Ćao. Ćao.